Pa će ti naumpast. Pa šta ću? Ako ti nije vesel naumpala, kada ću? Pa šta ću? Ne znam. Donio mi vode da ja pijem. Ne mogu ja pit vode. Zatim ću se napit vode. Ko ti rekao da ćeš pit vode? Nego šta ću? Polit me vodom. Evo ti govno što sme polit. No i? Šta si ti to izvini? Na čem su ti pisao? Šta te briga? Na računima onim što ti nisi platio. Daj mi račune što si platio. Nisam još. Allahu mili, u zatvor ću otići zbog njega, hoću materim. Cijeli dan je danas prespavao, nije bio u stanju otići platiti račune. Uho bilo! Sagrio sam ih od tamo sa ulaza, da ne... Pa gdje su? Da ne, eno ti gore. Aaaa, majke mi moji, hoće doći isključit sve, i kablovsku, i struju. I... Nek isključuju, nemam ja para za račun. Pa ko te tjero u vodu da kažeš ja ću plaćat račune? Pa eto, povraćam to. Pa povraćaj, ja sam povraćala 25 godina. Pa evo me živim. I hranila te, i račune plaćala, i školovala te, sve. Hajde, sad. Nema se više. Allahu lijepi. Pa stvarno nisi platio, jesi bezobrazan. E, stvarno si bezobrazan. Eto, evo drugi računi došli, šesti mjesec računi nisu plaćeni. A ovo avgust, 12. 13. koji je danas, ne znam ni koji je datum. He, taj pare plaća odmah sutra. Odmah ušuti, odmah. A za pelet mu ne pijem nije. Pelet reče, pa boli me, sjedi u hladnoj kući, ja odu na posao 8 sati, šta me briga, ja se ubrijam. Šta me briga? Sebi ću tamo ubatit funu. Nama isplativije da iznajdemo stan preko zime. Pa eto iznajdemo. Iznajdemo li kao stan od 300 mara? 4 mjeseca. Nije to 300, to je pored 300 još 200, 500. Joj, računi nisu plaćeni. Ja, ljudi moji, dobijem prije dok sam dobijala penziju na njega. Ja odmah penzija 5. ja 6. idem platim račune. I ovo je dobro. Oj, majko moja, danas 13. avgust, od 6. mjeseca računi. Pa zatvora ćemo zaraditi. Nije ništa na meni, molim me kutica. Na meni je kablovska ono što tebi treba, ja ću je isključiti, doviđenja. A Mira, bađi, mi si ljudi su rekli kako se raznježili, kako je Noa na tebe reagovala u povratku. Okej. Noa, smrdiš. Eto Noa što ti maki u čeri. Hajmo. 3, 2, 1. Ljudi! Je li to moguće? Ovo nije Orebić. Nemoj me. Nemoj me trez. Šta hoćeš, ima mi 57 godina. Ne mogu izgledati kod cura odmah. Šta nije ovo Orebić? Ja sam skoro jednu curu ufatla za guzicu. Prapa došli mi prvi. Pa i ti se osamataš. Nije, Boga, nisam ne upatla, nek' vako da... Aaaa, ruka propade u kućove. A pipni u mene... O, majko moja, majko moja, ajde sjedi šut. Tvrda ko kami. Pa zato što si otrov. Otrov, pa nema šta da više se zalijepi za tebe. A ti? Ne može od tebe bit veći otrov. Ne dali. Hajde šta sad boš od mene. Ne dadi. Sjel si me ovdje, ni jela ljudi nisam, on se na krku opojao i hajde kaže Amira. A jutro hrče ili hrče, a sve meni kaže hrčeš ti, a on hrče ko konj. Znači, Amira šta radimo danas? Ne znam nešto radim. Rekla si? Ne znam nešto, pogađamo nešto, ne znam, hajde. Znači... U 7 sekundi moramo odraditi zadatak, koliko ne uradimo... Šaka u glavu. Krši nas je koliko ne ovo radi. Bo šta me briga što sam kršio? Znači, ja nima ko će prvi. Ma ne, hajde, hajde, hajde. Zim, zam, zum. Mani me to zim, zam, zum. Zim, zam, hajde, zum. E, hajde.
Ja prva. Hajde ti prvo. Hajde. Ljudi moji, ja sam napisala nešto, a sad kad mu kažem, e, prvo, hajde obuci duge gaće u 7 sekundi. Gdje su mi duge gaće, izvinite? Valja, otvori. Ma? Nema farmerke, duge gaće. Pa šta su duge gaće, i nemi? Duge gaće. I nemi. Imaš, aj, naći, šta me briga. Nemam gaća. Evo sad sramote, nek ljudi vide kako... Ne, sramota ljudi, vidite, ja složila sve. Ne, ja duge gaće pomagam. Sve ja složila. On debil, samo ovako gura unutra, hoće da ispadne. Rekao je kupit će i ormar, pa se ušutio. Ništa, ništa. Ne, ja duge gaće, tako da to ništa. 1-0 za mene, hajde, šta me briga. U 7 sekundi promijeni majicu. 1, 2, 3, 4, što no bježi, 5, 6, 7, moja je 2-0 za mene. Moja je to. Nema veze, nisi rekao moja tvoja. Rekao si promijen. Ti se radi svoje. Gledaj ti. Bože moj mili. Aj, dobro, 2-0 za tebe. Da vidim ja. Ha. Dobro. Da ja tebe umećam nadjačam. Eto me, ljudi. Hajde. Evo me iz podruma. Ajde, vidim. Čekaj, čekaj. Aj. Sad ja, jao. Da. Čekaj. Joj, ljudi, ona je zrela stvarno za... Ej, nalakiraj nokte svoje za 7 sekundi. Ona je stvarno, ljudi, nemoguće. Ne interesuje me, brojim. O, znate šta, ono u kupatlo, a tamo ni jednog laka nema. Sad si ovo stalo uveće. Sve traži. Sad si ovo stalo uveće. Nisam ja, boga mi, ti stalo. Nije gotovo, hajde, poču, sad ti počnem rad. Jedan, dva, nemaš aceton. Tri. Pa jedan sam mogao. Ne, četiri. Pa šta hoćeš? Ma neću sve, pa jesi normalna. Sedam. Gotovo, ništa po... Pa gdje ću sve, jesi na... Izgubio si, izgubio! Ljubi kad se nalakir... Ništa to ne valja, ne smije ti prijeć preko prsta! Evo ljudi... Nemere... Evo, odišao sam na... 3-0 za mene, hajmo! Neće... Nema, propusi, hajmo! Nećemo da se fokusira, ali odišao sam nalakiro... Ništa! Šta hoćeš, Bum? Ne pro... Rekla sam ti... Nalakiraj nokte, nisam ti rekla nokat! Nego ono, ti ima acetuna. Dobro da ga na... Ima acetuna, ne skidaj s tim. Šta ovo ispada? Vidi šta uradi od noktiju. Hajde sad. U... Ali, sve se broji i odlazak i dolazak, sam da znaš. Dobro. Joj si... Hajde! U 7 sekundi promijeni karvinje. 1... 2... 3... 4... 5... 6! Povamo to radi, ženo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, gotovo, nema te. Nema, nije gotovo. Sve sam odradila, u 7 sekundi sam odradila. 30 sekundi poslije. Jesu, oko, krivo mu, 3-0 za mene. Gotovo. A, ništa, hajde. Super sam, ovo si gledao šta sam ja pisao. Nisam god obogam. Hajde, 3-1 za mene, hajde. Sad, vidite ovo. Pojde ovu čokoladu u 7 sekunde. Pa jebote, možeš dati nešto manje. 1, 2, šta ne bih... Mogu cijelu čokoladu pojesti. Cijelu, 3, 4, 5, 6, 7, ne, gotovo, izgubio si. 4, može. Ma može! Hajde sad. U 7 sekundi donesi ovdje i pojedi 3 smokve u medu. Sad! Slavit ću se. Pa što mi nisi donio, jesi bez obraza. Slušaj, vrijeme je već prošlo, ti je to.
Neću me zagrada, neću više. Gavit ću se. Hvala drago, da ti išto me ne poslala ova Dina, sličili smo već. Joj, što smo pojeli. Već smo pojeli, ja Dina draga. Drago, nema ovo. Ne mogu utušiti se. Dobro, tako, ne. Zapalo mi negdje vam. Ispred proteze, jel? Hajde, jel? Hašto, pojedim sve ovo. Udjavi se. Žadi se nisi ništa jela, eto ja da. E, moram ići podrome s nakim vodi. Pa žena! Ne mogu! Nema vremena! Ja ću poptao u njenu voću da mislije da njoj dam, ne dam joj. Prijela da me to za njoj. Dobro je čokolada. Dark Milo sa malinom. Oj, majka moja! Mislila da ću djeti vode. E, nećeš pit vode. To je prelagano za tebe. Zapalo mi neđe. Evo me ljudi. 4-2. Oj. Hajdemo sad, u 7 sekundi otpivaj neku pjesmu po tvoje želji. Ako te pitaju moja ljubavi, jel nam li porecije, imamo na svitu sve dosta od mene. Ne. Moja ljubav... Daj malo bolno da protiram ovo, zapelo mi. Eto ga. Šta ću ja sam? Znači, u 7 sekundi nabroj 5 mojih omiljenih pjevača i pjevačica. 1. Oliver. 2. 3. Nina. 4. Čekaj, Petar Grašo. 6. Stani pa polako, neću tako, sve varaš. 7. 8. Čekaj. 9, 10. Ne znam, hajde. Hajde, opet sam te ja pobjedila. Nisam još gotovi. Šta? Nemam ja više. To što ti ni znaš šta, druga sad imaš ti jedna i ja jedna još. Hajde. Hajde, 7 sekundi rasprimi tamo. Složi ormar, hajde. Pa šta imam, zlosta je složeno. Hajde, daj. Šta haš? Da, nešto što se može raditi. Ne mogu, zapalo mi ja. Zove ja tebi dok ti to. Hajde. Ne mogu, ovo moraš biti spremna za taj dio. Zapalo mi vam zazvuk. Hajde ženo, daj djer. I donesi mi čašu vodi. Za 7 sekundi. Može! Brzo, brzo, brzo! Brzo, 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 brzo! Hej, još nisi, gotovo isteklo 7 sekundi, nema! Ma nema da lupaš! Evo ga, u 7 sekundi. 4-3 ljudi. I još ostala je jedna. Kod Eva. Uguši se ona! Uguši se! Nisam, zapalo mi. U 7 sekundi, Amira, podrigni. Pa ne mogu ja podrigni kad ti hoš. Hajde, 1, 2, 3, pa vratit ću ovu smaku što sam pojela. 5, 6, ne mogu podrignut. 7. Znači, 4-4 je rezultat. 4-4. Ne mere na silu. 4-4. Prevario me ljudi, ej, gdje ću ja na silu podrignu, trebao si reći u 7 sekundi povrati, da gurnem prst i da povratim. Četiri. Uvijek on ovako uvara. Četiri. Hajde, 5-5 vjerovatno. Hajde, 5-5, ja. Eto, to je. Hvala ti što si mi donio čašu vode, ne bi drugčije da sam mu tražila i donesi. Rekao mi, sačekaj, ili ne mogu? Sve za pojene, sve za pojene, ljudi moji. Jel ti bilo dobro? Joj, ljudi moji, znate šta? Ovo vrijeme se nešto narogušlo, svi smo kukali, plakali, vruće, vruće, neka vruće. Meni godi ovo. Ali znate šta, iskreno da vam kažem, ja bi sad ponovo na more. E, stvarno. Sorry, neću moći ovu noć. Pa zato ćeš ti svoju gustu još placati u moru. Što ćeš? A ti, Ambra, sjedi svako ovdje, sapunjaj se. U životu je tako postavljena. Odo ja sad u Turkiš. Našla je frajera, Mira. Nisam ja našla frajera, tako da se mora samo s frajerom ići po Turskoj. Dobro, odmah ćeš nam pričati nekom u sljedećih videa, može.
Neću, šta tebe briga, s kim ću ja ići? Ajde mi protezi. Ne pitam ni ja tebe. Hvala, što ljudima pokazuješ zubalo? Pa, protezi mi ostalo. Pa šta nije briga? Oksi ljudi, pusica, nadam se da vam se svidio video. E, znate šta, samo da vam kažem, sve vas pozdravljam, ja ne mogu pojedinačno pozdravljati. Sve vas koji nas pratite, pozdravljam od srca, ljubim vas, volim vas. Evo vam veliko srce od mene. Srce, lepa Lukić. Srce. Ljubimo vas i družimo se brzo.